Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona. Moj gost večeras, advokat Ivan Ninić. Gospodine Niniću, dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Vi ste, ako se ne varam, prvi put gost ove emisije, tako? Prvi put uopšte KTV televizije. Uopšte KTV televizije? Da, prvi put. A veliko mi je zadovoljstvo, zaista. Ali bilo je poziva, ne mogu da grešim dušu, bit ću korektan, bilo je poziva u trenucima kada sam imao obaveze, pa nisam mogao da prihvatim poziv. Eto, zaista mi je zadovoljstvo što ću ja biti prvi s kojim ćete razgovarati na KTV televiziji i hajde da krenemo odmah od ovih poslednjih događaja koji se tiču neminovno i vašeg lika i dela, to su ovi protesti, odnosno hapšenja ovih studenta na protestima. Vi ste branilaca Dimitrija Popovskom, studenta treće godine slikarstva na Fakultetu umetnosti, ali ajde da ja sada ne citiram, želeo bih da nam pojasnite malo o okolnosti slučaja u kojem on uhapšen, posle i saslušan. Dimitrije Popovski ima 21 godinu, iz Beograda je student slikarstva, on je jedan od nas, ni po čemu se ne razlikuje od nas. I ranije je posjećivao proteste, to su ovi bili mirni protesti, njegova porodica izlazi na proteste, dakle, ima građansku svijest o tome da je stanje u društvu loše, nije po prirodi nasilan, mislim da će biti prilike da ga upoznate, i zaista sam osjetio neku građansku, pre svega, dužnost i potrebu da pomognem njemu i njegovoj porodici. On je lišen slobode u nedelju nakon protesta, bio je na protestima, bio je u tim prvim redovima, udaljio se negde tamo između Vlajkovićeva i Trga Nikole Pašića da ode do pekare da kupi nešto da pojede. Prišao mu je sledeći policijski službenik u civilu, nije se legitimisao, nije pokazao nikakvu značku. Kaže, ti si uhapšen. Pitao je zbog čega, saznaćeš u policijskoj stanici i odveli su ga u policijsku stanicu Novi Beograd. Ono što sam uspeo to večer da saznam, znači da su napravili disperziju ljudi. Tih 38 ljudi su razmislili po različitim policijskim stanicama u Beogradu da bi mogli efikasnije da postupaju. Ja sam ga posetio, dobili smo rješenje o zadržavanju u 48 sati, s njim sam malo popričao, objasnimo otprilike proceduru. Ostao je u pritvoru na policijskoj stanici Novi Beograd i nakon toga je izveden kod višeg javnog tužioca radi saslušanja, a tog dana je, da bi se ispoštovao rok u 48 sati, saslušao negde oko 20 ljudi. Da, dakle 38 uhapšenih, trojica političara koji se inače i koji se svi terete za krivično delo rušenja ustavnog poretka. No, možete reći malo približiti to saslušanje kako je izgledalo? U osnovom, Dimitrije je prvi saslušan, ako se ne varam. Pa saslušanje su krenulo od 8:30 ujutru, pa su trajala sve do kasno u noć. Ja sam do 3 sata ujutru bio u Palati pravde, a čujem da su neke kolege ostale i do 4 sata. Pa procedura je takva da vas iz policijske stanice u dogovorenom terminu izvode kod postupajućeg javnog tužioca. Ova saslušanja su obavljala dva javna tužioca višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Nakon saslušanja, znači oni prvo se upoznaju sa navodima krivične prijave, konkretno u slučaju Dimitrija kažu da je on negde oko 17 časova tog dana bacio jednu kamenicu u pravcu Skupštine grada, nakon čega se udalji. I to je sve što znate. Ja sam zahtevao da mi daju neke dokaze, da prosto vidimo o čemu se tu radi. Postoji jedan prateći izveštaj policajaca koji se bave javnim redom i mirom, ali taj izveštaj je uopštenog tipa. Šta se desilo, gde se desilo, ko je povređen, šta je od imovine uništeno. Dakle, bez ikakve individualizacije, sve je uopšteno i sve je generalno i nijedno od ovih 38 lica nije sadržano u tom izveštaju. Navodno, krivična prijava sadrži videozapis. Ja sam insistirao tužiocu da mi pokaže videozapis, međutim, u predmetu nema. Insistirao sam da pozove policiju. Pozvao je, sačekali smo 5 minuta, iz policije kažu, video zapisa nema, terajte dalje. Tako da smo, da kažem, u tim jako kontrolisanim i čudnim uslovima dali iskaz. Dimitrije je negirao izvršenje krivičnog dela, ali to nije razlog da tužilaštvo ne stavi predlog za pritvor. I ja sam shvatio da će predlog za pritvor biti politička odluka u svim ovim slučajevima i da je to sprovođenje naloga predsjednika države. Nakon toga su se usledila i druga saslušanja i tek negde oko posle 3, negde oko 4 sata, dvoje sudija za prethodni postupak su krenuli da pozivaju branioce i okrivljene radi izjašnjenja o nalozima, o razlozima za pritvor. Naravno, po redu sam trebao da budem prvi, nisam bio prvi, tek posle smo shvatili zbog čega je to tako. Umeđu vremenu je umetnut još jedan izveštaj u predmet, dva policijska službenika su potpisala jedan jedini dokaz da su oni, observirajući skup i lice mesta, vidjeli Dimitrija kako baca kamen i kako se udaljio i oni će biti jedini svedoci u ovom postupku. Nisam zapamtio njihova imena, ali kod Dimitrija nema ni fotografija ni snimaka. U nekim drugim slučajevima, za neke druge ljude i neke druge situacije, postoje određene fotografije i snimci. Sad možemo da komentarišemo da li je to u domenu kršenja javnog reda i mira ili nije. Ne bih ulazio, ne bih se mešao u posao kolega, ali epilog ove priče je da Dimitrije dobija
meru zabrane napuštanja stana bez elektronskog nadzora. Ja sam pripremio žalbu na tu odluku. On ima obaveze na fakultetu. Sudija je rekla da će odobriti, da može da poseti nastavu i kolokvijume sad u januarskom ispitnom roku. Ta mera traje 30 dana. Ona je, da kažem, najblaža. Blaža od nje bi bila mera koju sam ja predložio, a to je mera zabrane posjećivanja javnih skupova, javnih okupljanja. Mislim da bi to bila mera koja je srazmerna ovom radnji koja se njemu stavlja na teret, dok ne vidimo kako će to biti krivično-pravni oblik. 7 lica je za sada potpisalo sporazum o priznanju. Ja sam lično protiv takvog okončanja krivičnih postupaka, ali ja moram da vodim računa i o interesu klijenata. I svaki advokat mora da vodi računa šta je u najboljem interesu klijenta. Naravno, i da ga spreči da prihvati taj sporazum ako nije u njegovom interesu. U ovoj situaciji nisam se mešao u rad kolega. Ono što sam čuo tu u hodnicima Palate pravde, da su različite, da kažem, pobude bile. Ključna stvar je jasna. Tužilaštvo vas stavi u situaciju da birate. Ili ćete potpisati sporazum i idete odmah kući, ili ćete otići 30 dana u pritvorsku jedinicu centralnog zatvora u Beogradu. Ako imate 18 godina, ako ste srednjoškolac, ako vas sutra očekuju u školi, imate školske obaveze, ili ste studenti, imate studentske obaveze, vi sad vagate, šta je vaš interes? 30 dana CZ ili kući? I ljudi, da kažem, pod tim psihološkim pritiskom, već je kasno, prošlo je 48 sati, već su psihički slomljeni, konsultuju se s advokatom, konsultuju se sa porodicom, prihvataju i ono što jeste i ono što nije, jer im se stavlja u izgled opcija pritvora. Video sam, jedan momak ima 18 godina, zaista razumem zašto je prihvatio ovaj sporazum. Video sam jednog građanina koji ima 68 godina, lošijeg, slabijeg zdravstvenog stanja, ali ono što me posebno šokiralo i kao pravnika i kao advokata, njemu su na teret u sporazumu stavljena oba krivična dela. Dakle, on je prihvatio navode tužilaštva, odnosno navode policije, da je izvršio krivično delo pozivanja na nasilno rušenje ustavnog uređenja. Dakle, taj građanin će u svojoj krivičnoj evidenciji, dok je živ, imati krivičnu osudu za nasilno rušenje ustavnog poretka. Ja ne znam uopšte u našoj sudskoj praksi, pričao sam sa sudijama i sa tužiocima, ne znam ni kako da sude, ni kako se ponašaju. Mi, kao društvo, nemamo tu tradiciju posle Tita i socijalizma i onih ustavnih promjena i progona intelektualaca, s tim što se to delo nije tako zvalo, nego bilo delo protiv ustavnog uređenja, delo protiv, kako beše, neprijateljske delatnosti. Znači, to delo uopšte ne egzistira u krivičnom zakonodavstvu danas. Tako da, sve u svemu jedan gorak, onako, utisak i ne znam šta bih vam rekao, ali nije sjajna situacija uopšte. A kao građanin, kako vi gledate na sve te proteste i ajde da budemo malo i cinični, da li zaista smatrate da ima mesta podudarnosti sa Majdanom? Ma kakav Majdan, mislim, mi smo jedan autentičan narod, pokušavamo da napravimo državu 200 i kusur godina, nismo je izgradili uopšte, za razliku od nekih drugih naroda i nekih drugih, da kažemo, uporednih sistema. Ne treba nama Majdan, nama treba srpski scenarij. A srpski scenarij je uvek autentičan, uvek specifičan, on se događa kad sazri situacija, kad sazri atmosfera i mi smo potpuno nepredvidivi. Ja mislim da je odlika srpskog scenarija dizanje kuke i motike, a to nije karakteristično za Majdan i neke druge uporedne sisteme. Ovde kad se digne kuka i motika, Beograd će biti mali. On neće moći da primi sve ljude i da prihvati sve ljude iz Srbije kad krenu da ruše vlast. To je moje duboko uverenje. Pitanje je samo da li će da sazru okolnosti, a to su dva momenta. Jedan je svest naroda kada dalje nema, dalje ne može, a drugi moment, nažalost, jeste taj strani faktor koji treba da dune u pištaljku i da gazde današnjim vlastima, šefovi u inostranstvu, Vučiću i njegovoj toj kamarili kažu sad je stvarno dosta, nema više, prekardašio si, ajde, dovodimo sljedećeg. Mislim da ta dva momenta treba da se poklope, to se još uvijek nije dogodilo. I ovdje imamo jedan bazičan problem, a to je nedostatak legitimiteta u vršenju vlasti. Predsjednik države je pravnik, legalista, on se uvijek poziva na neke pravne norme, često potencira i nekim moralnim pitanjima, ali samo kad je njegov privatni interes u pitanju ili kad je ugrožen. I on često kaže da on ne želi da vlada ako nema narodni legitimitet. Legitimitet se crpi iz izborne volje. Legitimitet se crpi od svakog nas pojedinačno. Od svakoga koji ima pravo glasa. I u Republičkom parlamentu, i u Skupštini grada Beograda, i u svim lokalnim skupštinama. Šta se ovde dogodilo 17. decembra?
narodna volja je pokradena. Imali ste neke ljude koje ste kupili, imali ste mrtve, imali ste ljude koje ste raseljavali prinudno, ljude koje ste premeštali. Dakle, ovaj rezultat izborni u Republici i u gradu Beogradu ne oslikava stvarnu izbornu volju građana Srbije. Predsjednik države to zna. On to u milimetar, u procenat zna bolje i od mene i od vas. Naravno, on to negira, mu nije u interesu da prizna izbornu krađu. Narod je shvatio o čemu se tu radi, izašao je, doduše u ograničenom broju, na ulicu i kaže, mi smo ovde da branimo sopstveno dostojanstvo, jer smo pokradeni. Izborni rezultati zvanični nisu još uvek saopšteni, nisu zaokruženi, ali očigledno da ta skupština grada Beograda neće imati legitimitet, neće imati ni republička skupština, ali nekako kao da smo navikli da se to masovno krade poslednjih 10 godina, pa nema veze. Ja želim da verujem da će opozicija imati odgovor na to, da će postići neki minimalni konsenzus i naći najmanji zajednički sadržalac i reći tiraninu, ti si tiranin koji je pokrao narodnu volju, pružamo otpor tome, to će se manifestovati na sledeće načine. Meni je žao što je došlo do ovih nasilnih protesta, ali postoji objašnjenje i za to. U proteste, u grupu ljudi, infiltrirani ljudi koji uopšte nemaju veze sa demonstrantima, koji su pripadnici nekih navijačkih grupa i navijačkih falanga. Mi smo videli kako radi grupa Veljka Belivuka i neke druge grupe. To što je Belivuk u zatvoru ne znači da druge grupe navijačke nisu na terenu i ne sprovode zadatke i želje vlasti. Nijedan od njih nije uhapšen, nijedan od njih nije završio u Palati pravde. Ja sam bio ujutru od 8.30 do kasno 3 sata u noć, nijednog od njih nisam video. Dakle, Aleksandar Vučić je poslao da naprave nerede, da pošaljemo sliku u svet, da ovde stvori uslove da drži konferencije za štampu, da udara u najdublje emocije kod ljudi, da kaže evo spremaju Majdan, to su neki zaverenici, zahvaljujemo se ruskim službama, to nama Zapad priprema ono što je pripremao Miloševiću, da iskomunicira sa svojim glasačima, strateški je to dobro, da uhapsi 38 ljudi i da kaže ne može meni niko ništa. U istoj situaciji, neki ljudi kad su pre 2 godine demolirali beton halu, 38 ljudi uhapšeno. 3 ugostiteljska objekta su potpuno demolirali. Dobili su novčane kazne, sudije za prekršaje, od 5.000 do 31.000. Naravno, ne možemo mi porediti ugostiteljski objekti sa državnim institucijama, ali baciti jedan kamen, polupati jedan prozor, 2 prozora u ovoj situaciji, ne možemo govoriti o krivičnom delu najtežem mogućem u toj glavi protiv ustavnog uređenja krivičnog zakona, a to je pozivanje na nasilnu promenu ustavnog poretka. Dakle, neki su tu ljudi, da kažem, s razlogom, neki su lakoverni, svi su procesuirani, ali nisu procesuirani oni izglednici koji su nerede pravili i koji su se negde sad pritajili sa nekim svojim fiktivnim poslovima, zaposleni, nakačeni negde na EPS, na Telekom, na državne sisteme, čekajući sledeći zadatak, sledeću instrukciju, sledeći mig, umjesto da se država i sistem bavi njima, umjesto da su oni iza rešetaka, ko zna za koja sve krivična dela i šta sve ti ljudi rade. Videli smo iz Aleksandra Stankovića 27 puta odlagano izvršenje krivične sankcije i uvek se ljudi iz kriminalnog miljeja i kriminalne sredine koriste za ovo što smo videli sada u nedelju. Da, ovde se najviše u javnosti u ovom slučaju pominje ime Đorđa Prelića, koji je odavno poznat i medijima i široj javnosti kao jedan od tih izgrednika koji su često neposredno uzimali učešće u tim u razbijanju i manifestacija tih demonstracija i tako dalje. I sad, želim da se vratim par koraka unazad, vi ste malo čas govorili o srpskom scenariju i o tome kako će Beograd kada nagrali ta masa ljudi biti tesan. Ja moram da vas pitam, da li vi tu učitavate neki scenariju po recimo modelu Jove Bakića, profesora Bakića koji se zalaže za tu revoluciju ili nešto drugo, da budemo načisto samo? Pa ja izuzetno poštujem profesora Bakića, volim rado da ga slušam i mislim da on u velikoj meri u pravu za sve ono što je rekao. A zbog te njegove rečenice, on je pozivan i saslušavan svoje vremena u policiji, što on samo govori da njegove reči imaju neku snagu, imaju težinu i gađaju u centar ovu vlast i ovaj sistem. Ne znam detalje scenarija koji zagovara gospodin Bakić. Ne poznajem ga privatno, voleo bi da mi to malo pojasni, ali ja mislim da je istorija s poslednjih 200 godina ovde u Srbiji primer
da se sporadično dešavaju neki scenariji. To što se desilo 2000. godine i složit ćete se ni period demokrata Borisa Tadića od 2001. pa do 2012. nije bio miran, bio je turbulentan. Međutim, te proteste, te nemire ipak je kanalisalo to neko nacionalno, zdravo jezgro, opoziciono. E sad, ono je bilo naravno kontaminirano raznim ljudima koji su pod kontrolom službi bezbednosti na ovaj ili onaj način. Ono što je Vučić posle 2012. uspeo je da ih sve stavi na svoj kazan. I vi danas imate desničare sa ravnim tabanima koji su mnogo hrabri kad treba pisati grafite, kad se treba svađati na Twitteru i društvenim mrežama, a vi ćete ih vidjeti danas da sede u Maderi sa starletama, ručaju, doručkuju, uživaju u životu, dobre limuzine, dobar život. Odakle? Kako? Nemate dana radnog staža. Postoji objašnjenje. Služba bezbednosti, ima tamo neki Marko Parezanović koji se time bavi, postoje neki pojedinci koji to sve pakuju. Aleksandar Vučić je majstor te tehnologije. Sve ih je stavio, sve ih je ukrovio. Oni su njegov siguran rezervoar i potencijal i za ove nerede koje smo gledali i za neke buduće nerede. I ti ljudi srbuju, ti ljudi kažu dogodine u Prizrenu, ti ljudi kažu kad se vojska na Kosovo vrati. Međutim, ti ljudi su pod kontrolom režima. Dakle, ne postoje uslovi trenutno da se protesti omasove, to je moje duboko uverenje, ali vlast čini sve da u narednom periodu će sigurno biti i socijalni jaz veliki, i društveni, i ekonomski, podele će biti sve veće, i potrebno je samo da kažem to zdravo jezgro da se očuva, da se sve snage ujedine i da ljudi shvate da se ovde seju veštačke podele, da se huška brat na brata, komšija na komšiju, delija na grobara, grobar na deliju, da smo mi negde zarobljeni u periodu 41. 2. 45. i da te podele generiše jedan čovek. On ima ime i prezime, on se zove Aleksandar Vučić. Kad potisnemo te sujete, kad shvatimo šta nam radi, kad shvatimo da je sabornost ono što nam je potrebno, ja mislim da su promene neminovne. Evo, videli smo u Crnoj Gori kako to izgleda, na nekom, da kažem, mikroplanu, ali ako se ta vlast ne razvlasti, ako se ti ljudi ne pohapse, ako im se imovina ne konfiskuje, ako se ne izračuna i ne objavi ono što je opljačkano od naroda, i ako se ne prikažu slike, ja ne volim da se pozivam na albanske medije, neću to ni sada raditi, ali videli ste vekovno ognjište Milana Radojičića kako izgleda. Ljudi na Kosovu i Metohiji jedva sastavljaju kraj sa krajem. Oni su socijalni slučaj. Oni nemaju opstanka bez narodne kuhinje. Kako živi Milana Radojičić? Kako žive ljudi koji čine to u Srpsku listu? E, napravite samo paralelu, pa zamislite kako živi Vučić, kako živi Brnabić, Siniša Mali, Gašić, njihovi kumovi, braća, to uže jezgro. I zamislite koje meri će narod da bude šokiran kad se budu saznala i otkrila sva njihova nepočinstva, kad se budu dokumentovala i kad se bude izračunalo koliko je novca izneto iz ove zemlje u Kinu, u Emirate, u neke egzotične destinacije za koje nikad niste čuli. Ne može ovde autoput da mu realna cena bude 400 miliona evra, a da on košta 1,6 milijardi. Znači, ta razlika od 1,2 milijarde služi za servisiranje i desničara, i ovi što bi na Kosovo se vrate, i ovi što pišu grafite, i servisiranje cijelog jednog kartela preko kontrolisanih medija, preko kontrolisanih intelektualaca, glumaca, sportista. Taj trošak poslovanja plaćam ja, plaćate vi, naša deca, plaća narod Srbije. Zbog toga javni dug više nije 15 milijardi, nego je 35 milijardi, i zbog toga kao društvo i kao država idemo u potpuni ambis. Mediji su zatvoreni, vi to najbolje znate, kao KTV, kroz šta prolazite. Kažem, dok narod to ne shvati, dok narod to ne vidi, dok narod ne otvori frižider, a frižider praz, u njemu nema ni tog parizera, onda će se stvoriti neke okolnosti za neke društvene probleme. Ja želim da verujem da sam u pravu, ja želim da verujem da je to tako. Pitaju me ljudi, ali 10 godina je tako. Mislim da je ovo četvrta četvrtina bez produžetaka, da je sadašnji predsjednik države izložen strahovitim pritiscima, on kao on, jer je obećao ono što je obećao od 2012. godine, to nije isporučio u dovoljnoj meri i dovoljno efikasno. Jeste mic po mic, evo sad smo videli i kosovske tablice, znači Kosovo dobija potpunu definiciju države, Vučić im pravi veliku Albaniju, oni će njemu verovatno podići spomenik ili dati ulicu, on je čovek koji je najviše uradio za stvaranje velike Albanije na Balkanu, nacionalista. Čovek koji je srbovao i koji je došao na vlast glasovima iz nacionalnog korpusa. To je Labudova pesma. 2012. je davno bila,
ulazim u 2024. Ja verujem da će se narod probuditi i nisam zagovornik Majdana, nisam zagovornik priče o Čaušesku, ali mi moramo imati autentičan srpski scenarij. On pre svega podrazumeva jaku građansku svest, angažovanje nacionalnog korpusa, zdravog nacionalnog korpusa, ne ovo kontrolisanog, i jedan, da kažem, politički moment i trenutak gde narod kaže dosta je, mnogo je bilo. Ali ipak ne scenariju po modeli ove Bakića, da se razumemo. Pa, uslovno rečeno ne, ali Ali intelektualno, da. Ali intelektualno svakako, da. I svešći, da. Ali ajde samo da napravimo još par koraka, da svratimo par koraka unazad na teren pravosuđa, da uvežemo sa ovim vašim nadahnutim zaista izlaganjem i seciranjem trenutne političke scene, oličene naravno ovog režima, oličenog u Aleksandru Vučiću. Jasno da da postoje predmeti koji se usko kanališu u tužilaštvu, vi ste više to puta govorili, odnosno da se konkretnim ljudima daju jasne smernice kako da se ophode u tim predmetima. Međutim, zanima je da li je Aleksandar Vučić taj koji na svojim konferencijama za medije upravo daje te smernice tužilaštvu i pravosuđu? Aleksandar Vučić je vrlo vešt, tomu se ne može osporiti. On na konferencijama za medije šalje poruke koje treba da dođu do mene, do vas, do krajnjih konzumenata, do ovih 1,5 miliona glasova koje on navodno ima i koje, da kažem, targetiraju najdublje emocije kod njegovih glasača i uopšte kod nacije. Najveći broj pojedinačnih operacija i kombinacija on obavi i završi mimo konferencije za medije i taj deo se ne vidi. Mi koji krećemo se u nekom, da kažem, javnom prostoru i solidno smo informisani, znamo o čemu se tu radi, šta je po sredi, ali ove poruke koje treba da pošalje, marketinški on ih pošalje, a ovaj drugi deo koji se odnosi na jasne instrukcije, ko ide u pritvor, ko ide na slobodu, kome se poništava presuda, kome se potvrđuje presuda, ko će dobiti na nogicu, kome će predmet ode u zastavu, poput Zvezdana Terzića i tako dalje. Sve se to obavlja iza zavese, iza scene, i narod to ne vidi, narod to ne zna. Mi koji, kažem, učestvujemo u javnom životu i ovom pravosuđu, ja sam 8 godina u pravosuđu, svakog dana sam u tužilaštvu, sudu ili policiji, ne postoji dan jedan da nisam i u Beogradu i van Beograda, meni je apsolutno sve jasno. Vi se bavite novinarskim poslom, pozivom, ja verujem da je vama sve jasno. Nažalost, narodu u velikoj meri to nije jasno. Sudije i tužioci, kao najviši nosioci pravosudne grane vlasti u Republici Srbiji, ljudi koji imaju imunitet, koji su položili zakletvu, koji imaju neke dužnosti ustanovljene zakonima i ustavom ove države, su direktno određeni jednom čoveku, to je Aleksandar Vučić. Oni imaju strah od njega, oni imaju strah od službi bezbednosti, oni imaju strah od tabloida, neki od njih imaju neke niske strasti, niske pobude, neko želi privilegije, neko želi da zaposli decu u pravosuđe, različiti su interesi uvezani u pravosuđu. Vi kad pogledate prezimena tih ljudi, vi ćete videti da je u pravosuđu ovaj nasledni sistem perfektno funkcioniše. Pravosuđe je usko grlo korupcije i pravosuđe je ključni uzrok naše moralne, ekonomske, socijalne, društvene, koje god hoćete propasti. To vidite kako se manifestuje u sferi sporta. Da imate određene ljude koji mogu da rade šta god žele, neće završiti za rešetaka. Njihovi predmeti se odlažu, oni se postavljaju na najviše funkcije u sportskim savezima i sportskim udruženjima i Vučić preko njih kontroliše novčane tokove, transfere fudbalera, direktno utiče na formiranje tabela određenih liga, jer ih ima pod svojom kapom. Kao što funkcionišu stvari u sportu, tako stvari funkcionišu u politici, tako stvari funkcionišu u njegovom kartelu u Srpskoj naprednoj stranci, na isti način stvari funkcionišu u ekonomiji, vi uhapsite Miroslava Miškovića i pošaljete jasnu poruku svima da će proći isto kao Mišković i još gore, ukoliko ne dođu kod njega u Bokeljku ili na drugo mesto na pričest. I onda neki klub privrednika koji ima najveći uticaj u ovoj zemlji, svojevremeno kad su bile demokrate, pravi neku proslavu i niko od ministara i niko od državnih funkcionera ne dođe na proslavu kluba privrednika. I onda određeni privrednici kažu da su šokirani, iznenađeni, zašto je to tako? Pa zato što Vučić pravi svoj klub privrednika. Znači, on ima svoju kokezu, on ima svoje ljude koji su juče bili konobari, kondukteri, šoferi, držali neke ugostiteljske objekte, trafike, kafiće, oni su sada ugledni privrednici. Znači, on pravi svoju elitu, on tu svoju elitu strogo kontroliše, on nju reketira i ta elita ima svest o tome da im sloboda zavisi od njegove dobre volje. Znači, tako je u ekonomiji, tako je u svim sferama društvenog života. Pravosuđe to servisira, zato je pravosuđe najveći društveni problem.
tužilaštvo je ključ problema, sudovi su poseban problem, a naravno policija koja bi trebala i proaktivno da radi i koja je servis tužilaštva, sve to pokriva i zato je važno ko će biti direktor policije, zato je važno ko će biti ministar, zato je važno ko će voditi BIA, da bi to bili ljudi koji su strogo ucenjeni, kontrolisani i ljudi koji su svesni da im život njih, njihovih porodica, ono što su opljačkali i akumulirali, zavisi isključivo od dobre volje Aleksandra Vučića. Ivane, zastaćemo ovdje radi kraće pauze. Poštovani gledalci, kraći blok reklama, pa nastavak emisije Bez pardona. Poštovani gledalci, ponovno smo u studiju emisije Bez pardona. Moj gost večeras, Ivan Ninić, advokat iz Beograda. Gospodin Niniću, nastavljamo naš razgovor. Dakle, u ovom prvom delu smo se posvetili ovim posljedicama protesta, hapšenjima, pritvaranju i tako dalje. Međutim, sada bih voleo da se za čas pre nego što pređemo konkretno i na izbore i analizu istih malo da se dotaknemo toga konsekvence, kao i one nepravilnosti koje su pratile sam izborni proces, voleo bih da se osvrnemo i na ovaj još jedan od tih relativizacija Aleksandra Vučića, pre svega ovaj napad na novinara N1. Evo, recimo, mi ovde zaista dopuštamo našim gostima uvek da slobodno govore i neretko oni sami kritikuju rad Media United grupe, pa i N1 kao perjanice istih. Međutim, zaista ovaj napad, znate o čemu je reč, napad novinara Mladena Savatovića. Kako je to moguće uopšte komentarisati posle onu relativizaciju, znate o čemu govorim, ono ba i te dramske nastupe? Teško je to razumeti. Ja se sjećam, pre dolaska Aleksandra Vučića bila je tema u Skupštini izmene zakona o javnom informisanju. I Demokratska stranka tada nije imala većinu za izmene koje je Dinkić forsirao da bi se obračunao sa Kuririom. I sjećam se da je Dačić rekao, mi kao SPS nećemo glasati za te izmene zato što smo izvukli pouke iz 90. godina. I onda su morali da kupe ljude iz LDP-a da daju glas. I tada je baš Vesna Pešić napustila LDP znajući da je neka transakcija od 1.000.000 eura bila za to glasanje. I izglasane su izmene zakona o javnom informisanju. Ali SPS kaže, mi smo izvukli pouku, nećemo u tome da učestvujemo. Ja ne mogu da verujem da Aleksandar Vučić nije izvukao nikakvu pouku. U zemlji u kojoj je ubijen Slavko Ćuruvija, u kojoj je ubijen Milan Pantić, to u periodu kad je Vučić bio na vlasti, u zemlji u kojoj je ubijen Oliver Ivanović nakon brutalne kampanje na Pinku, za koju do danas nije utvrđeno ko je kreirao, ko je režirao, ko je platio spotove, zna se samo ko je emitovao. Jasno je da je to radila Srpska lista, je li tako? Ali to Srpska lista nije mogla da radi, a da prethodno nije odobrio, pregledao Aleksandar Vučić. U takvim okolnostima, u takvom, da kažem, političkom ambijentu, momentu posljednjih 20 godina, vi se drznete da relativizujete napad na bilo kog novinara. Nema veze da li je United grupa, da li je KTV Zrenjanin ili neka druga, da kažem, Absolutno. Manje poznata produkcija. To nije važno. Suština je da vi kao predsjednik države sa tog mesta izražavate jedinstvo i u okviru tog ustavnog ovlašćenja najoštrije to osudite, pozovete državne organe da procesuiraju, da istraže i da vide o čemu se tu radi. Međutim, u ovom slučaju se to nije dogodilo. On ima potrebu da, usled nedostatka jake opozicije i opozicionara koji će mu zaista zadati ozbiljne političke udarce, targetira novinare i novinske kuće, medije, kao ključnog unutrašnjeg neprijatelja koji je stimulisan spolja, da god njegovog glasačkog korpusa u okviru tih, ja uvek kažem 1.500.000 glasova, to figurira od 1.500.000 do 2, pitanje koliko je to zaista realno imajući vidove mahinacije, da kod tih glasača stvori sliku da ono što objavi KTV, što objavi N1, Nova S, da je to laž, da je to platila CIA, da je to platio Zapad, da je to surova propaganda protiv njega i njegove porodice. I to što se neko drznuo da podvikne na nekog novinara, da ga malo odgurne, pa to je normalno. To je valjda normalno, to je prihvatljivo i mi treba s tim da se pomirimo. E sad zamislite, vama, kad izađete iz ovog studija, neko razbije glavu, novinarima, Nova S, N1, neko razbije glavu, ja da sam na Vučićevom mestu u takvoj situaciji, ja bi momentalno podneo ostavku na sve funkcije. Ne bi se bavio više tim javnim poslom, raspisao bi opšte izbore. Ti si, čoveče, generator zla. Ti si taj koji stimuliše ljude da udaraju jedni na druge. Ti si taj koji kaže da je novinar izdajnik i strani plaćenik. I to si usadio u javni diskurs.
tvoji funkcioneri ponavljaju ono što ti govoriš, da li si ti svestan posledica kao predsjednik države? Znači, ljudi bi rekli, jesi ti u vinklu? Znači, da li si svestan šta radiš? Tako da je teško to, teško je to razumeti, može se objasniti na ovaj način, ne znam gde je kraj tome, ne znam kuda to ide i kakve će posledice da proizvede. Ja se nadam samo da ćete svi moći da radite svoj posao, da će vam glava biti na ramenima. To vam kažem ja, koji je 2015. godine imao sačekušu sa metalnim štanglama ispred zgrade u kojoj sam tada živeo, a tu sačekušu su mi priredili momci koji imaju 18-20 godina, koji pripadaju verovatno određenim navijačkim grupama, a oni nisu došli mene da posete jer me znaju, jer mi imamo neki konflikt iz grada. Oni su tu poslati. Dakle, kad govorimo o nasilju, ne da sam relevantan da osudim ovo što se dešava i ne da srčano i emotivno reagujem kad je reč o ovome što se posljednjih godinu dana dešava u Srbiji, nego sam među prvima bio žrtva tog istog nasilja koji generiše politika jednog čoveka i zbog toga sam zaista zabrinut za stanje nacije, za stanje društva, za sve ljude slobodno misleće koji nisu pristali da stanu pod taj njegov kišobran i koji mu kažu, čoveče, odstupi, skloni se. Vi neretko na svom Twitter nalogu komentarišete i ove političke prilike u Srbiji i sad, s obzirom na to da su izbori za nama, ne u potpunosti okončani zvanično, međutim, možemo da svodimo već račune, apsolutno. Vi ste ukazivali na niz nekih propusta, što opozicije, što naravno vlasti, ali ja bih krenuo od onoga što ste poentirali i što je meni lično, u mom shvatanju nekom najbliže, to jeste ta greška o razdvajanju izbora, odnosno njihovom spajanju. Dakle, vi kažete, prva greška je prihvatiti da se spoje beogradski parlamentarni izbori i da se tako pristane na taj njegov omiljeni patent. To je trebalo sprečiti po cenu bojkota, jer nije normalno, štetno je za demokratiju. Niko relevantan to nije ultimativno postavio kao pitanje svih pitanja. Vidite na čemu baziran taj stav. Ako se ozbiljno bavite politikom, vi treba da takvim temama i takvim pitanjima kao što su izbori pristupite na jedan ozbiljno odgovoran način. Da dobro promislite i strateški razmislite kojim potezima najveće udarce zadajete i Vučiću i sistemu. Po mom dubokom uverenju, najveći udarac Vučiću bio bi ultimativni zahtev da se razdvoje beogradski, lokalni i republički izbori. Prvo, za to postoje formalni uslovi jer im nije vreme. Beogradskim izborima nije vreme, lokalnim izborima nije vreme. Ako želiš da raspišeš parlamentarne, raspiši, a mi ćemo kao opozicija doneti odluku da li ćemo u tome da učestvujemo. Mi smo beogradske izbore dobili pod nekim čudnim i neobjašnjivim okolnostima. On je rekao to opozicija želi. Ja ne mogu da sad prihvatim da je to posljedica one kafe, pregovora, razgovora ili već čega, kada je gospodin Đilas s njim imao razgovore. Da, i taj razgovor je definisan kao smirivanje društvenih tenzija, ali ne mogu da prihvatim da su ovi spojeni sada izbori posljedica tog razgovora. Dakle, opozicija ultimativno trebala da kaže, ne želimo spojene izbore, jer ti na spojenim izborima mnogo kradeš. Tebi trebaju spojeni izbori da bi smanjio trošak poslovanja, da bi jednim udarcem udario tri mušice i da bi napravio sinergiju glasova i nastavio da radiš ovo što radiš 10 godina. Nažalost, to se nije učinilo. Dobili smo spojene beogradske izbore, dobili smo iznuđene izbore u lokalnim samoupravama. Vi ne možete sprečiti ljude da podnesu ostavke u skupštine opštine, da se raspuste skupštine opštine. Ali raspustiti trećinu jedinica lokalne samouprave, a ne raspustiti sve, ja ne razumijem šta je poenta. To je mogla biti posljedica ustavnih promjena, mogla je biti posljedica zakonskih promjena, zašto je potreban konsenzus neki, da kažemo, u Narodnoj skupštini, on ima većinu, pa bi mogao i tu da iznedri promjene kroz zakon, ali u tom trenutku ne diskriminišete ostale, vi raspisujete izbore na teritoriji cijele Republike. Nismo mogli da naslutimo šta je u pozadini. Ja sam donekle naslućivao da je posredi krađa i razmeštenje glasača, ali sam verovao da on ne raspisuje izbore tamo gde loše stoji i da želi da vidi kakav će rezultat imati na Republici, pa da se na proleće bolje spremi za taj Niš i za neke, da kažem, devastirane opštine gde unutar kartela postoje po 2-3 struje koje se međusobno bore ko će više da opljačka. Jer to je njihova realnost, u svakoj opštini je to realnost. Znači, nema tu borbe za
bolji, da kažem, komunalni red, infrastrukturna pitanja, neke politike koje život znače, to je borba ko će više da opljačka. I oni u svakom lokalnom odboru imaju od 3 do 4 struje, on njih objedini i napravi sinergiju kad treba da se pljačka i kad treba da se ubacuju listići u kutiju, nakon izbora oni nastave po staru. Kako će on ta pitanja rešiti, to će biti vrlo interesantno, da li će to raditi hapšenjem ili na neki drugi način, jer ih sve ima u fioci, ali oni njemu za sad isporučuju glasove. Njemu za sad osim glasova ne treba ništa. Ja sam verovao da on želi da izmeri rezultat u opštinama gde lošije stoji i gradovima, a da nije po sredi o toj meri premeštaj glasača. Međutim, mi smo videli da je on premeštao glasove u svim jedinicama lokalne samouprave. Pa tako kažu tamo za Kraljevo, za da kažem neke gradove, ja čujem u Beogradu da su dovođeni ljudi iz Velike Plane, pa čujem da su iz Kovina dovođeni Romi u Beograd. Centar za socijalni rad raspisao javnu nabavku u Kovinu, 11,5 miliona za nabavku vaučera. U lokalnoj prodavnici ste mogli da unovčite te vaučere, iznose 3000 dinara, ali oni su deljeni samo glasačima Srpske napredne stranke i Romima. Kažu procene da između 300 i 500 Roma je prebačeno u Grocku preko Dunava, a sam Kovin negdje ima oko 1000 i nešto Roma prema posljednjem popisu. Dakle, vi ste prinudno iz Kovina veštački stvarali Beograđane da biste isporučili iz Grocke što bolji rezultat. To je posljedica činjenice da opozicija nije insistirala na razdvojenim izborima. Razdvajanje izbora je moralo biti pitanje svih pitanja i mi smo sada u ovom problemu, društvenom i političkom, upravo zbog činjenice da je on ono što je naumio i što je smislio uspešno i realizovao. Da, međutim, izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, Vladimir Bilčik, kaže, bar na početku je rekao da je sve proteklo kako treba, kako dolikuje jednom validnom izbornom procesu. Kako vi tumačite ove, naravno, ove, nasmijali sam se ja sam, ovaj bukvalno cinizam, ali kako vi gledate na ove dvostruke aršine Evropske unije, uočavate li ih često? Evropska unija ima neke unutrašnje probleme. Evropska unija se raspada iznutra. Ali kao što pojedinci Vučićevom kartelu gledaju da zahvate što više, tako ta briselska birokratija gleda da zahvati što više. I svaki komesar gleda da životni standard svoj promeni i da opstane što duže na funkciji i da s jedne funkcije ide na drugu funkciju. Dakle, utisak jedan opšti da briselska birokratija postoji samo zbog sebe, da bi se hranila i održavala u toj formi i da tu nema neke kohezije na nivou članica Evropske unije, je li tako? Vladimir Bilčik bi možda bio iznenađenje, a u manjoj meri, da nije iste stvari radio kada je reč o Evropskom izveštaju za Srbiju, a u delu Telekoma. On je čovek koji insistirao da se Telekom izbaci iz tog izveštaja. Ako imate Evropskog komisara, visokog funkcionera Evropske unije, kome smeta Telekom u izveštaju o napretku Srbije, onda vam jasno govori da on ima neke lukrativne i lične interese da se to pitanje eliminiše. Ponovo sada imamo ovu njegovu izjavu, relativizaciju izborne krađe u Srbiji. Ona, nažalost, ili na sreću, nije sinhronizovana sa izjavama zvaničnim Evropske unije i Evropske komisije. Mi smo to kasnije vidjeli. I to me upućuje na ono što svi pričaju i u krugovima u kojima se ja krećem, da svaki pojedinac, da ne kažem neku težu reč, koji svrati ovde u Srbiju i sleti na aerodrom, dobije mogućnost da nešto ukrade i opljačka od ovog naroda. Da mu se postavi pitanje šta želiš da radiš i gde vidiš sebe. Videli smo kod Orbana da njegov zet i njegova firma ovde rade osvetljenja po lokalnim samoupravi, postavlja neke led cijelice. Sjetite se ono kad je bila demokratska stranka Jelko Kacin, da je bio lobista određenih političara i biznismena iz Srbije, isto kao izvestilac Evropskog parlamenta. Sjetite se kako žive neki predstavnici State Departmenta i pojedini ambasadori koji nisu napustili ovaj region nakon što im je završena diplomatska misija. Kako se ponaša gospodin Grenell? Kakvi su njegovi stavovi? Kako se ponaša Tony Blair? Kako se zaista ponašaju neki pojedinci u javnom prostoru koji bi morali da baštine neke druge vrednosti? Kakve poruke oni šalju kad je reč o Vučiću i o Srbiji? Oni mu direktno daju vetar u leđa, oni njega aboliraju od svake odgovornosti, pružaju mu podršku u masovnom kršenju svih ljudskih i građanskih prava u 21. veku na ovom tlu ovde i minimalizuju ovo što on ostavlja kao nepočinstvo svoje vlasti. Zašto to rade?
iz ubeđenja, ideološki iz uverenja, ne, oni to rade za novac. Za sad ne postoje egzaktni dokazi na koji način su oni isplaćeni. Ali zadatak naredne vlasti bi morao da bude da se utvrde svi novčani tokovi, koliko su nas ti ljudi pojedinačno koštali i ko je to platio. Koliko nas koštaju ovi Norvežani u Elektroprivredi Srbije? Ko to plaća? To plaća narod. Kad je plaćena svojevremeno kampanja Bill Clintona i fondacija njegove supruge, isto je to platio narod Srbije. Ne znam samo na koji način. Angažovanje Tonija Blaira. Pa imali smo svojevremeno objašnjenje Aleksandra Vučića, kaže, pa neće to koštati narod Srbije ništa, to će plaćati Arapi. Zašto bi Arapi plaćali konsultantske usluge za Vučića u politiku? Znači, posredi jedna ozbiljna, kako Vučić voli da kaže, međunarodna banda lopova, koja ovde hara na Balkanu i koja pljačka ovaj narod i drži status quo. I kogod svrati, kogod dođe, uključujući Milorada Dodika i njegove firme koje ovde asfaltiraju i rade, uključujući briselsku administraciju, uključujući američku administraciju i pojedince iz te administracije, dobiju mogućnost da ovde nešto klepe, da zahvate i zbog toga smo ovde gde jesmo. E, ista situacija je sa Vladimirom Bilčikom. Ja mislim da će vreme pokazati koliko nas je Bilčik koštao kao narod i kao društvo. Nabacili ste mi pitanje, to jest uveli me u naše naravno pitanje, kada ste spomenuli Milorada Dodika, on je dosta burno odreagovao na sve ove, kako bih to nazvao, insinuacije koje dolaze iz naše zemlje prema našim Srbima, našem narodu preko Drine. On kaže da Srbi iz Republike Srpske nisu neprijatelji Srbije i njenih građana. Srbi iz Republike Srpske vole Srbiju, veoma su zainteresovani da ona bude moćna i jaka. Klevetanje Srba iz Republike Srpske od strane neodgovornih antisrpskih struktura iz Beograda za nas je neočekivano i zlo namerno. Glasanje na izborima Srbije, naše zakonom Srbije dodeljeno pravo. Da li se slažete sa onim analitičarima koji negde učitavaju u ovoj hajci? Ajde, možemo se složiti da je zaista podigla hajka i da iz te hajke proizlaze i manipulacije, zloupotrebe i tako dalje, prema našem narodu u Republici Srpskoj, i da je to deo jednog udaljavanja našeg zarad onih budućih stvari koje je navodno režim Aleksandra Vučića i on sam treba da sprovedu, a to su ona pitanja koja se tiču celovitosti Bosne i Hercegovine. Pitanje je dosta kompleksno. Treba razmišljati i gledati u pravcu kome odgovara ovo seme razdora. Pa kome odgovara? Pa jedan čovek, Aleksandru Vučiću. Taj Aleksandar Vučić je podržao svojevremeno Jelenu Trivić. On je slao svoje ljude i svoje resurse da podrže kampanju Jelene Trivić, a ne Dodik. Dodik to zna, ali mislim da on nema izbora. Da on u velikoj meri i njegov privatni kapital zavisi od tendera u Srbiji, da neke, da kažem, interventne mere, interventne pomoći naše države su značajne za Republiku Srpsku i ono što se vidi i ono što se ne vidi, i da on nema tu puno prostora. Dodik sigurno zna, on nije naivan. On sigurno zna da mu Vučić nije prijatelj. Ali on mora da igra ovu igru i on mora određen broj ljudi da spakuje automobile, da im natoči gorivo, spakuje autobuse, doveze u arenu, odradi to što se od njega očekuje da bi mogao da figurira i dalje. Kakvu klopku mu sprema Vučić? Pošto on nikom nije ostao dužan, i šta će Zapad tražiti od Vučića u odnosu na Dodika i Republiku Srpsku, to ćemo sigurno videti u narednom periodu. To će mnoge iznenaditi poznavaoce prilika, a verujem da mnogi analitičare neće. Narod iz Republike Srpske služi ovde kao topovsko meso, da dva čoveka neke njihove međusobne kombinacije rade, kao što su svevremeno radili Tuđman, Izetbegović, Milošević, i tek treba da prođe 10 ili 20 godina da mi shvatimo koji je bio interes Milorada Dodika da dovede ljude u arenu i šta je Dodik dobio za to, a šta je dobio narod. Ja se plašim da narod neće dobiti ništa, ljudi idu srcem, ljudi idu emocijama, i ja verujem da oni Srbiju zaista vide kao svoju državu, i meni je u osnovu im prihvatljivo da oni glasaju, ali samo na republičkim izborima. Da li će glasati na određenim konzularnom predstavništvu u Republici Srpskoj u Bosni, ili će doći u Srbiju, to je periferno. To je stvar lične odluke, država to treba da ima omogući, kao i svim drugim građanima, državljanima Republike Srbije u inostranstvu. Ali dovesti ljude da glasaju, da biraju gradonačelnika Beograda, da glasaju lokalnim samoupravama, pa da imate ministra policije Bosne i Hercegovine koji glasa u Novom Sadu. Pazite, ne, on ima nekretnine u Novom Sadu, ministar je u Bosni i glasa u Beogradu. To je potpuno šizofrena situacija, to samo Vučić može da smisli. I samo Vučić to može da opravda. I kaže, pa šta? Šta je sporno? Pa sporno je, čoveče, sporno je. Nemoj vređati inteligenciju
građana ove države, nemoj vređati inteligenciju Beograđana. Da je to jedan glas, da je to 100 glasova, 1000 glasova, to je periferno pitanje. Ovde moramo valjda imati neke elementarne principe. Pa sam Vučić je svojevremeno rekao, jedan glas da je ukraden, izbori su nelegitimni, treba budu poništeni. Jedan glas. Ovde ne da je jedan. Ovde na desetine hiljada glasova ukradeno. A vi kad u Beogradu ukradete desetine hiljada glasova, vi onda direktno utičete na ishod izbora u smislu ko će vršiti vlast u ovoj situaciji. Da li je to jedan mandat, dva mandata? I to je periferno pitanje. Ali ti nemaš legitimitet da vršiš vlast u Beogradu, ti moraš da ponoviš izbore, znaš da moraš da ponoviš izbore, ponovit ćeš ih, ali svađaš dva oka u glavi, svađaš Srbe iz Beograda sa Srbima iz Banja Luke, huškaš brata na brata, jer to najbolje znaš, to najbolje umeš, huškaš Beograđane jedne na druge, izazivaš ulične konflikte, a znaš da ćeš morati da ponoviš izbore na proleće. Pa zašto to radiš? Jednostavno, znamo s kim imamo posla i suvišno je bilo šta govoriti. E sad, da se zadržimo još za čas na gospodinu Dodiku, on je naime imenovao Aleksandra Vulina za novog senatora Srpske, mislim, člana senata Srpske, samim tim je postao senator, ne znam da ste ispratili to. Video sam to na nivou naslova, ali mi stvarno nije jasno da li je to neka njihova interna sprdnja ili je reč o nekoj ozbiljnoj, da kažem, funkciji uticajnoj. Pa videli smo mi svoj vremena da se Čedomir Jovanović dole nudi da posreduje u Prištini, da često posećuje albanske političare. Ta potreba nas da intervenišemo u regionu u okviru takozvanog srpskog sveta koji niko nije definisao šta znači. Za mene, iz moje vizure, srpski svet je stvaranje jednog kartela u kome će svi biti u kombinacijama, u kojem će svi biti namireni. I kad vas ja pozovem u Beograd, vi morate da stanete s moje leve strane, gospodine Dodik, vi, gospodine Mandiću, morate da stanete s moje desne strane, vaša supruga će dobije da prodaje neke boje lakove Beogradu na vodi, Srpska lista, gospodine Radojičiću, ti ćeš ući u skupštinu, staćeš gore, nema veze na tvoje, šta su tvoji biografski podaci i koliko si u kriminalu i šta švercuješ i šta radiš, to je Vučićev srpski svet. To nije definicija srpskog sveta koju bi objasnio i doživeo prosečno obrazovan, nacionalno osvešćen građanin Srbije. Znači, srpski svet je vrlo jedna sofisticirana pojava, jedno seme koje je Vučić dobro zasejao na ovim prostorima u želji da kontroliše političke i novčane tokove u regionu, a da sve to bude u funkciji njegovog opstanka na vlasti. I on pokušava da interveniše u drugim državama upravo na taj način. Ja zaista ne znam da li je ovo sa Vulinom dogovoreno na tom nivou ili je nešto protokolarno na nivou šale, mogu je dodati da ga stavi u neko lovačko udruženje, ali pitanje je da li će to ostaviti neke reperkusije po državu Srbiju. Ja se nadam da neće, da je to više neka njihova šala. Da, ali definitivno skreće pažnju međunarodne zajednice dodatno na pitanje Republike Srpske, a pogotovo u kontekstu ove stigme kroz koju sada prolazi naš narod tamo zbog svega što se desilo u izbornom danu. I to je onaj deo kompleksne priče koju ste vi pričali i posao za analitičare koji će tek u nekom vremenu pred nama pokazati šta se tu iza kulisa valjalo. Na samom kraju emisije želim da vas pitam po čemu ćete vi pamtiti 2023. godinu kao građanin ove zemlje? Pa vidite, pitanje je teško, dosta stvari se izdešavalo, ali definitivno je nasilje obeležilo ovu godinu. Brutalno nasilje i u Ribnikaru i u Malom Orašju. To je nešto što je iz meseca u mesec bila tema na različite načine. Država nije imala sistemski odgovor na sistemski problem i nekako se to samo multiplikovalo i duboko ukorenilo i disperzovalo na celo društvo. I mislim da je ovo bila jedna ozbiljna godina čemera, beznađa, kolektivnog nasilja. Ja želim da verujem da će sledeća biti bolja i ima razloga za optimizam. Palo je Rimsko carstvo, pašće i ovaj kartel i stvorit ćemo neko bolje društvo, humanije. Ne znam da li ćemo mi to raditi za našeg života, ali tu su mlađe generacije. Verujem da se ovo neće ponoviti više nikad, ovakav način funkcionisanja društva i države. Rekli ste tokom razgovora da smo u četvrtini i da neće biti produžetaka.
Ostaje da vidimo da li će tako ostaje da biti. Vidimo koliko traje četvrtina, jer nismo rekli koliko je vreme utakmice. S tim bih i završio ovaj naš razgovor. Meni je zaista bilo veliko zadovoljstvo što ste prvi put bili gost KTV televizije i to baš kod mene u emisiji. Hvala, uvijek ću se odazvati vašim pozivima. Hvala na tome. Poštovani gledalci, moj gost večeras bio je advokat Ivan Ninić. Hvala na pažnji i do sledećeg gledanja.